kasnije Miše dzeže se. A pridu ozda. A pridu, ali znaš da nam treba nošiti to. A treba, pođeme Šta štirme su kad to? nije Pođeme pridu. štirme, to ne možemo prije. Štirme, ali kto da nam Češke, bude nošiti? Kto? A oni to še od kašna Zvinje? taška jagod. Kto? Ja i ti ozda. Jaki ljudi za dvihat. A pridu ozda. Dokle še budeme ho čekati? Nie budeme veći. Nie zljem rušiti sami. Musimy rušit čekati, sami. še kustat, kad ih nije, to pođeme. Ještě da. Pojdeme, da. Ha, ne znam. Budeme do pejce hrana kopati. Pa do... Ne znam. Švitni već kad nas Šest, uvid za šest, šitski, možeš. hajde. Evo, pa ovo šetaš. Sve kašnje, maj. Pa ne možeš znat se še dok še ne prihta. Idemo mi, bo treba. Ajde, Potihi. Ajde. Sad naš uvalnje čuje. Jem pomali. Ajde, da se da popijem. Mićo, Mićo. Pač to, bude dobro. Pa to rupe. To paljanje, to lijepo. To paljanje. To male. Jem bar skrive. Male. Nije, pa ja to išće te išće, pa ja. Tiše, bo šuma lezu čuje. Ima na Hlapci. Paci to tu. Na rubu. A co variš? Nije male. Čekaj, malo bude male, ha? Dobre. Ajde, hlapci. Ajde, ne nabije da šumar čuje. Pomalo. Foci. Cici. Ajde, daj še pozadnji. Ajde, to mi. Ajde, pripliš. Imaše. Zeno, daj mi. Evo si, viško bitome. Merkuj, kumar. Više. Nije. Merkuj. Mićo, za šekeru. Čuvaj. Nije, za šekeru. Više. Tam. Rok, pajci. Više je tu. Više. Dosta to. Toto, Minar. Minar, toto. To, Minar. Pomalši. Pomalši, da. Trimaj tam. Ne da se caha. Nije da se treba, da se zavlači. Ali je da smo uspjeli. Jesmo. Pomali. Treba posljednje snage. Aj, sad nas stignemo. Ajde, od malo je tiho. Evo ga, uzme, evo ho. Popijeli sme. Staj, gost, dobre. Staj. Puštaj me vodom. Zauzeme tu. Dobro. Važi.
Čekaj, što da pomoći. Da. Лопатку ты где пригарный. Ja samo dobre. Dobre. Može? Može tal. Hibajte tamo. Hibajte tali. Čekaj, njema šitki od Čekaj, tog čekaj, kraja. Hajde, veselo, smišće da goneš na iste patrijaki velike, vidiš? Vidiš jaki si zakopali? Ha, dalje, jake velike drevo. Vidiš, priškonu kako u židu takoj.